U Kragujevcu, kao i drugim većim gradovima Srbije, organizovana je javna rasprava o izmenama i dopunama zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju. Predviđeno je čak 70 izmena u cilju poboljšanja stanja u prosveti, uloge škole, izbora direktora, ali i prava i obaveze roditelja. U ovom predlogu izmene i dopuna zakona menja se oko 70 članova, tako da je to teško nabrojati ukratko, ali ono što je možda značajno za današnju temu, a to je ovo što se tiče zapošljavanja, dakle dajemo prednost preuzimanju, smatramo da je važno da se ukrupnjuje norma, da se podiže kvalitet radi u tom smislu da jedan nastavnik predaje u jednoj školi, a ne u tri škole podeljenom normom, tako da može tu da se posveti i đacima i održavanju kabineta i svom poslu, da se smanje troškovi transporta, da nastavnik zaista svoju školu osjeća kao svoju, a ne da bude usput u više škola samo zato što nismo mogli da ga smestimo na jedno radno mesto. Što se tiče uopšte zapošljavanja i upravljanja školom, tu su isto značajne novine u ovom zakonu, to što predlažemo drugi način izbora direktora i drugačiji sastav školskog odbora, odnosno proporcije u školskom odboru. Tim predlozima želimo da damo na značaju upravo zaposlenim u školi, nastavnicima, stručnim saradnicima, da se njihov glas uvaži pri izboru direktora i da ono što oni kažu ima veću težinu u donošenju odluka u školi. Sindikati koji su deo radne grupe za izradu nacrta izmena zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju smatraju da direktorima treba da bude ograničen mandat i to na 2, dok u Ministarstvu prosvete žele da se ova funkcija profesionalizuje. Mi smo relativno zadovoljni do sada radom radne grupe, relativno kažem, jer smo postigli da se još bolje kontroliše preuzimanje radnika koji su tehnološki viškovi, kao i drugih radnika. Time smo zadovoljni, međutim, preostaje nam još posao da se ispune naši zahtevi o ograničenju broja mandata direktorima, jer im je već ograničeno, čime smo takođe zadovoljni, da izbor direktora bude sužen ingerencije školskog odbora, jer će biti veći uticaj nastavničkog veća na izbor direktora. Naime, direktor koji nema 50% procenata glasova kolektiva neće moći da bude direktor. Gde su najveći otpori prosvetne javnosti u ovim izmenama? Dakle, protiv čega su najviše? Pa, mi smo za sada imali samo jedan ovakav sastanak juče i bilo je u Nišu, tema je bila o ustanovama, o delatnosti i nije bilo baš nešto mnogo otpora. Možda smo malo imali tih nesuglasica oko ideje o združenoj školi koju smo hteli da vratimo, koja je postala pre 30 godina. Uglavnom je to sa našim inače partnerima na radu na zakonu, sindikatima, tu eto ne možemo da se dogovorimo. Oni smatraju da to ne bi bilo dobro. Mi smatramo da postoje dobre prakse koje bi trebalo uvažiti i po uzoru na to možda to sprovesti, ne da se mora. Mislim da je samo to bio onako predmet možda nekih nesuglasica koje se tiču zakona. Za pojedine sindikate problem je i broj dece u učionicama koji u nekim školama prelazi i 30. Oni traže smanjenje tog broja i približavanje standardima u EU, dok predstavnici ministarstva smatraju da nema uslova. Predloženo i svi su se složili da je to optimalno evropsko-svetsko 24 učenika u odeljenju. Nažalost, ovim zakonom je predviđeno 30 i mi ćemo danas pokušati da dokažemo da neće ništa državu više koštati ako bude makar 28, a ne 30 na jednoj strani, a na drugoj strani ćemo poboljšati kvalitet rada, a to je u stvari ono oko čega se svi slažemo, da našoj deci i nama naravno bude bolje. Taj predlog da se smanji broj učenika u odeljenju nije uopšte nov, dakle mi to tražimo i dok sam bila nastavnica, isto smo na ovakvim javnim raspravama stalno govorili. Međutim, ekonomski, ali mi sada smo u poziciji da moramo da vršimo racionalizaciju obrazovnog sistema, smanjenje broja učenika bi praktično u odeljenju bi tražilo da se poveća broj nastavnika. Ukoliko bi mi našli finansijski model da to bude moguće,
to bi bilo sjajno, to bi sigurno uticalo na bolji kvalitet, ali ja ne znam kako, znači to je nešto što nije u našem okviru. Šta je još što izaziva pažnju prosvetne javnosti u ovim izmenama i dopunama? Ima puno detalja, ima nekoliko sasvim novih zakona gde malo hoćemo da pojačamo ovu ideju o proširenju delatnosti škola, o centrima za vannastavne aktivnosti, o tome da obrazovanje nije samo onih 45 minuta učionici, već i ona ambijentalna nastava i ekskurzije koje treba da budu obrazovnog karaktera, ne turističkog. Dakle, to su isto neki delovi koje pokušamo bolje da definišemo. Zatim, deo koji se tiče okvira kvalifikacija i sektorskih veća, dakle one jače povezanosti privrede i obrazovanja, to smo takođe sada ojačili zakonu, pa onda veza sa Evropom, sa obrazovnim sistemom Evrope, dakle i to ta bolja saradnja i bolja povezanost sa tim, pa ima još dosta tu izmena, dakle kažem 70 članova, tako da teško je to ovako kratkom. Inače, u Kragujevcu je teška finansijska situacija, posebno oko dugovanja školama, a investicije će morati da sačekaju neko bolje vreme. U situaciji kad kragujevačke škole su u dugu od 1.300.000, ja sam više puta rekla, priča o nekim ozbiljnim investicijama zaista gubi svaki smisao. Međutim, postoje škole gde moramo hitno da reagujemo. Već su raspisana dva tendera. Radi se o uvođenju grejanja u osnovnu školu 19. oktobar u Maršiću i prepokrivanje škole Đura Jakšić, znači tamo krov prokišnjava. Pokušat ćemo uz pomoć Republike da salu, znači škole Svetozar Marković, vratimo u prvobitno stanje sa izgradnju možda još nekog dodatnog prostora. To za Dragović ima nameru da uz pomoć Republike zameni prozore na učioničkom delu škole. Prva tehnička i škola Boma Stanojević su takođe uz pomoć Republike obezbedile da ove godine menjaju stolariju, tako da, nažalost, grad neće moći nešto bitno da uradi po školama, tako da će nam preko 90% škola ostati i neokrečene i nepripremljene za sledeću školsku godinu. Ali to je realnost. Ja se nadam da će to za godinu dve biti prošlost, ružna prošlost, i da ćemo ponovo škole, znači, kao što možda pre 10 godina, krenuti da onako ozbiljnije renovira. Izmenama zakona o obrazovanju biće povećena i odgovornost roditelja, posebno u slučaju nedolaska deteta u školu više od 2 dana, ali i u drugim slučajevima. Javna rasprava će trajati do 10. jula, a može se učestvovati i elektronskim putem, jer je nacrt predloženih izmena na sajtu Ministarstva prosvete.